Ćao dragi ljudi, dobrodošli u novi video. Danas vam snimam utiske o novitetima i favorite. Ja obično to snimam kao dva zasebna videa, međutim sad sam toliko odugovlačila i nikako da sednem da snimim video. Na kraju sam rešila neka traje malo duže, ali neka sve bude u jednom videu da ne biste čekali, ne znam ni šta bih prvo objavila, tako da je možda najbolje ovako. Favorite sam vam snimala prije možda jedno 2-3 meseca. Čini mi se da sam i utiske o novitetima otprilike u tom nekom periodu. Vi znate da ja često kupujem i onda s vremena na vrijeme volim da sednem i da vam kažem sve o tim proizvodima, da li mi se dopadaju ili ne. Počet ću od proizvoda za koji ste me najviše pitale. Maltene ispod svakog videa dobijem po jedan komentar kako ti se sviđa krema protiv celulita, kako je, da li je dobro, da li kupiti, da li ne. Doduše sad je već leto prošlo pa verujem da će biti manje pitanja, ali sam svakako rešila da vam napokon javim utiske. Ja sam ovu kremu kupila bez šale pre jedno 6, 7, 8 meseci, ne znam ni sama, davno. Zašto? Vam tek sada snimam utiske o novitetima, očekivali ste mnogo ranije, mnogo prije. Ja sam je kupila pre leta, možda na samom početku ili tako nešto, kažem, uglavnom mnogo imam vremena. Međutim, ja sam toliko lenja po pitanju mackanja, pogotovo kada su u pitanju krem protiv celulita. Ja s jedne strane ne bih da imam celulit, sa druge strane me mrzi da se mackam svakodnevno, pogotovo što je preporučljivo takve kreme mazati dva puta dnevno. To kad vidim nije mi dobro, ali sam svakako rešila da je kupim i da dam toliko para, pa ajde da vidimo da li ona stvarno vredi tih para, pošto nije jeftina. Mislim da je cena preko 2000. Postoji ova varijanta kao krema, što sam ja uzela, od 100 grama, a postoji varijanta da li beš nekog losiona ili gela, sad ne mogu da se setim. U holu kada sam vam tek pokazala u kremu, znala sam tačno da vam kažem, sad sam već zaboravila, ne držite me za reč, možete sve da izguglate, isti brand je u pitanju, samo je pakovanje veće i ili gel ili losion, nešto tako. Međutim, ja sam se vodila logikom, manje pakovanje, veća koncentracija, verovatno, skuplja je cena, pa verovatno je i bolje. U pitanju je brand Tiomokazi ili kako god da se pravilno izgovara, dakle krema protiv celulita, evo kako izgleda pakovanje, verujem da ste čuli zato što je ovo pre par godina bilo baš onako aktuelno, popularno, svi su hvalili, ja tada nisam imala celulita, ali eto, desilo se kao preko noći da se stvorio. Pa sam rješila da probam ovo. U suštini, što se mene lično tiče, meni se celulit jeste malo smanjio, nisam ga izgubila skroz, ali nije zaslužna samo krema, sigurna sam, možda i nekim dijelom jeste, ali sa druge strane počela sam malo i da treniram, nisu neki intenzivni treninzi, ali 2-3 puta nedeljno po, ne znam, 15-20 minuta odradim koju vežbicu i definitivno da je to pretpostavljam većim delom zaslužno što se meni celulit smanjio, ali možda ima učinka ova krema. U principu najbolje je kombinovati, bez treninga i bez zdrave ishrane ništa. Svakako možete da se mackate i lepo hidrirati kožu, dobro je za kožu, ali nemojte očekivati da jedete sve živo što stignete, da jedete mnogo masne hrane, da ne pijete dovoljno tečnosti, da ne trenirate, da niste apsolutno fizički aktivni i da očekujete da će vam samo ova krema ukloniti celulit, neće sigurno pa neke najskuplja krema i najbolja na ovom svetu neće vam pomoći. Sad je na vama da presudite. Meni se sviđa što je tekstura krema baš onako lagana, brzo upijajuća, nema masnih tragova, možete odmah da se obučete, super je što se dobro tiče. Zatim umivalica koja me oborila s nogu, fantastično. U pitanju je Garnier, nova njihova linija sa vitaminom C. Oni već imaju dosta proizvoda iz te linije i imali su već umivalicu, međutim sada su promenili pakovanje, ali promenili su i teksturu. Ja sam mislila da je možda samo pakovanje drugačije, ovo pakovanje je dosta veće. Ovo je od 250, čini mi se da je ono bilo od 150, ili me možda samo sećanje vara, možda samo vizualno izgleda ovo veće, ne znam. U svakom slučaju, ona umivalica je bila gelasta, nisam koristila nju, koristila sam sa aloe verom, ali su promijenili i to i sa aloeom pakovanje. I, kažem, ta sa aloeom je bila gelasta, bila i ona sa vitaminom C, ali sa vitaminom C nisam probala, međutim, rešila sam sada da probam ovu novu verziju. Ovo je onako skroz kremasta, nekako je kao neke mlečne teksture, jako je prijatna na koži, baš lepo čiste lice i lepo skida šminku i ne pecka me za oči. Ja je koristim uveče zato što fantastično skine ostatke šminke, čak i ako imate samo maskaru, ne morate da koristite ni micelarnu vodu, ništa drugo, dovoljno je samo da sumijete, slobodno pređete preko očiju, sve odlično skida. Recimo, naravno u današnju šminku ću morati da skinem ili uljem ili micelarnom, zato što imam jak crveni karmin, imam plavi eyeliner, ne znam da li se vidi.
obožavam ga. Ali, kažem, za neku laganiju dnevnu šminku je super i ne treba vam ništa uz to. Kud skinoh naočare. Peglala sam malo pre kosu, pa je malo naelektrisana. Nisam stavila još ulje. U svakom slučaju, svaka moguća preporuka, meni je najvažnije da mi ne isušuje kožu i da me ne pecka za oči i onda može da prođe. A ovo je, kažem, fantastično, pogotovo što super skida šminku. Ja sam već dosta potrošila, ja imam pa sigurno 2 meseca i treći mi još sigurno mesec dana. Iako deluje kao da je prazno pakovanje, ali nije. Jako mala količina je dovoljna, ima pumpicu, stoji mi u kadi i odlična je. Kad smo kod lica, ovo je također jedan proizvod koji mi se jako dopada. U pitanju je serum sa niacinamidom, niacinamid i cink. U pitanju je brand The Ordinary, svi ste sigurno čuli za ovaj brand, znate da je jako hvaljen, pogotovo ovaj serum, mislim da je ovo jedan od najpoznatijih njihovih proizvoda. Ovo je serum koji je namenjen problematičnoj koži, koji imate buljice, akne, masnu kožu, sklonu nepravilnostima, ovo je nešto što će vam biti od pomoći, od koristi. Ja ga ne koristim baš svako večer, ali kada imam neke nepravilnosti na licu, kao što mi sada ovdje jednu ogromnu bubuljicu, to je znak da trebam da krenem da ga koristim i koristim ga par večer i stvarno mi se povuče sve. Ja samo imam problem sa bradom, ostatak lica mi je super, nemam masne obraze, čelo, ne, samo mi je brada masna i tu mi se to stvaraju bubuljičice s vremena na vreme i tada mi je ovo super pritekne u pomoć. Ja sam potrošila više od pola i jako sam zadovoljna, brzo ga koža upije, ne masti kožu, sjajan proizvod i svaka preporuka, nema ga baš svugde. Ja sam ga konkretno kupila u Sephora i baš mi se dopada. Ima ga i online, odnosno The Ordinary, postoji online. I još jedan proizvod za lice, u pitanju je CeraVe, kako god da se čita, gel za umivanje. Ovo je skroz blago, nežno, kao ne znam, kao neki balzam za umivanje, ali bukvalno tako, balzam. Ovo je gel za normalnu i suvu kožu, postoji verzija za masnu. Ja kažem, moja koža nije masna, ali korisni s vremena na vreme i proizvode koji su namenjeni masnoj koži, kažem, baš zbog te brade, pa onda kombinujem. Ovo mi je sjajno za jutro, probala sam da ga koristim uveče, ali ne skida lepo šminku. Opet kažem, obzirom da je za suvu kožu i da nije nigde naznačeno da je za skidanje šminke, ne mogu ni da kažem da je loš proizvod zbog toga. Prosto radi ono čemu je namenjen, lepo i nežno čisti kožu, ne isušuje i mislim da će biti fantastičan, pogotovo sada za ove hladnije zimske dane, kada nam svima koža bude mrvicu sulja, meni zna ovaj deo kože tu da se čak i peruta, ako koristim nešto agresivnije umivalice tokom zime, jer em hladno napolju, em ja koristim još nešto što će da mi isuši kožu, to onda bude haos. Tako da se baš radujem što ću ovo koristiti tokom zime, mislim da će mi ovo trajati cijele zime. Ovo koristim sigurno već 2 meseca i ovo ne mrda. Ali ovo ne mrda. Iako ne štedim, ali se stvarno toliko sporo troši, ima skoro 500 ml. Jeste skuplji proizvod, ali mislim da vredi zato što se kažem stvarno mnogo dugo traje. Ako imate suvlji tip kože, osjetljivu kožu, probajte. Ajmo malo na šminku, maskara kojom sam oduševljena. Već sam vam kačila video kada sam je tek probala. Da, prve utiske sam snimila kada sam je prvi put nanosila. Ostavit ću link dole ako se setim da pogledate taj video. I od tada je prošlo pa možda 2 meseca. Zašto god me pitate, kažem 2 meseca. 2 meseca, nemam pojma, ali već je duže vreme koristim zato što mi je već pri kraju. Imam novu, naravno, zato što mi se jako sviđa. Četkica je silikonska, blago se onako sužava. I sviđa mi se što je taj deo uži, tako da mogu baš lijepo onako da priđem ovdje uglu oka i da se pritom ne umažem. Baš lijepo izvuče, daje i volumen. Da li ćete vidjeti sada ovdje, ne znam koliko se vidi, ali sam vam okačila shorts video, a imam video i na isti taj i na Instagramu i na TikToku, pa eto, ako pratite neku od tih drugih društvenih mreža, možete i tamo da pogledate. Kažem, ostavila sam i objavila sam i ovdje taj video gdje možete da vidite kako izgleda onako 2 sloja kad se onako baš lijepo potrudim da je nanesem. Svejedno, trepavice izgledaju kao veštačke. Tako da svaku moju moguću preporuku imate, ne znam da li sam rekla, vjerovatno nisam, u pitanju je L'Oreal Panorama maskara, sjajna, jeste malo skuplja, ali je fantastična.
Na njoj nije naznačeno da je vodootporna, ali stvarno ne mrda. Znači, kako je stavim, tako je uveče. Zateknem ista bude na očima, ne razmazuje se, ne kruni se, ne trusi se, iako mi je pri kraju. Znate da mnoge maskare već kako im se bliži kraj, kako ih već potrošiti, one polako krenu da se suše, znaju onako da posle par sati padnu tu i da vam se onako sve umulja. Ne, kod ove se to ne dešava, stvarno, traje i drepavice konstantno, tokom celog dana budu onako podignute, ne spadaju, fantastična maskara. Jedina mana što se uveče, malkice teže skida, ali ono kako sam ja provalila da je najbolje skinuti jeste da se prvo umijete mlakom vodom, pa tek onda da uzmete micelarno ulje, umivalicu, čime god da skidate maskaru inače, ali prvo se umijete mlakom, toplom vodom, onako slobodno pređite preko očiju da vam se trepavice natope toplom vodom i bukvalno dovoljno ovako blago da pređete i ona krene da se skida. Tako da skida se vodom, nije vodootporna, a traje celog dana noćima. Fascinantno, predobra, svaka preporuka. Zatim imam dva proizvoda brenda Eye & Face Cosmetics. U pitanju je krema za telo i peeling za telo. Ovim proizvodima sam ja oduševljena. Ajde, počet ćemo od peelinga, koji je također protiv celulita, masnih naslaga, akni na telu i jako mi se sviđa. Ja sam ga do sada koristila, čini mi se, 3 puta. Miris, ljudi, miris je magičan, miriše na jafu. Ja stvarno nisam neko ko često koristi peelinge, zato što znam da mi treba vremena, da ću da se zadržim dugo pod tušom, ja gledam da to uvek što pre završim. Nisam ona osoba koja voli da provodi sate i sate i sate pod tušom, pogotovo da trebam da perem kosu. Ej, tad mi već padne mrak na oči dok ja operem. Meni kosa nije gusta, ali je duga. Dok je operem, dok je osušim, ako trebam da brijem još noge, ovo, ono, da skinem šminku, pa još na sve to peeling, ma nema šanse. Tako da ne radim peeling često, ali ovo mi se jako sviđa i do sada sam ga, kažem, koristila, čini mi se, 3 puta. Ovaj miris je savršen, cijelo kupatilo mi miriše na jafu, zato što je sa pomaranđom. Baš lepo peelinguje, malo je jači, pa i nema potrebe da se koristi sad ono svaki drugi, treći, četvrti dan, dovoljno jednom u 10 dana, zato što, kažem, malo je jači, baš lepo ispeelinguje. Možete da ga koristite recimo dan, dva pred depilaciju, zato što će baš onako lijepo da skloni mrtvu kožu, da vam koža ostane onako glatka, nežna, nije neophodno da se posle njega maže nikakva krema, mlijeko, baš bude nežna, onako mekana, zaglađena koža, tako da imate sve preporuke od mene, ostavit ću link dole, Instagram profila preko kog možete da poručite njihove proizvode. A drugi proizvod koji obožavam u pitanju je kremica za telo, koja je pola-pola, pola krema, pola gel i fantastična je. Evo koliko sam do sada potrošila. Iskreno moram da bude malo i štedim, ali obzirom da je onako baš jaka, hranljiva, bogata, puna nekih ulja, predivna, stvarno je toliko malo dovoljno zato što se ona toliko razmazuje magično. Mrvicu stavite i možete da se namažete od glave do pete. A o mirisu i da ne priča, miriše savršeno na neke kolačiće, na jagode, maline, voćno, slatko, šećer. Divna. Divna krema. Divna, divna, divna. Svaka preporuka od mene, kao što već rekla. Ponovo nešto od šminke. Mislim da sam već u nekom vlogu ili nekom šminkanju rekla da mi se ovo ne dopada. Ali ajde da zaključimo gradivo, pošto je ovo baš onako hvaljen proizvod i masovno se i dalje kupuje. Međutim, meni ovo ne radi apsolutno ništa. Imam jako guste obrve koje je teško obuzdati, ali opet nekako toliko hvaljen proizvod, a ništa ne radi. Znači, ja kako stavim one tako padnu? Kako stavim one tako padnu? Ovo ne vredi ni dinara. Probala sam i onu njihovu verziju baš sapuna. Ovo je verzija gela. Ništa, ljudi, ništa, ništa. Ja se jeftino, ali nema funkciju, tako da ne kupujte. I posljednji proizvod od... Pa nije šminka, ali ajde, možemo da svrstamo u tu kategoriju. Ovo je lak za nokte, dobro poznatog brenda Essie. Međutim, bit ću iskrena, ovo traje kao i svaki drugi lak, 2 dana i skine se. Ovo je jedino za nekoga ko ne radi ništa, ne pere sudove, ne čisti kuću, samo maže nokte, pa da mu traje 7 dana, kako oni kažu. Inače, u suprotnom, traje 2 dana, kao i svaki drugi lak. 4-5 puta je skuplji od drugih lakova, tako da stvarno ne vredi. Vidim da imaju novu verziju koja navodno traje još duže, valjda 10 dana, nemam pojma. Nemam namjeru da kupujem to, da probam. Ako hoću trajni lak, imam ga
na noktima, radim već sama, tako da mi stvarno nije neophodno, ali eto, imala sam želju da ga probam, dobila sam, probala sam, međutim ništa, ništa. Tako da, tako je kako je, ne radi ništa i nemate moju pravu. I poslednji proizvod za ovaj video, u pitanju je dezodorans. Znate da sam ja stalno u potrazi za nekim dobrim dezodoransima koji imaju dobar sastav, da nemaju alkohol, aluminijum, druge štetne sastojke, a da sa druge strane, kada ih stavite, da ste ih stavili, da ne bude da se oznojite i da se usmrdite posle pola sata. Ja stvarno nemam problem sa znojenjem, ali prosto koristila sam nešto što apsolutno nema nikakvog efekta. Čak imam utisak da kada stavim, prije se oznojim nego kad ne stavim ništa. Tako da, stalno tražim nešto što je dobro, a da nije neki miris cvetni, voćni koji će da mi dosadi, nego da je nešto što mogu stalno da koristim i mislim da sam našla. U pitanju je brand Bjonsen ili kako se već čita, nisam sigurna. Dezodorans koji je stvarno dobrog sastava, imaju i drugu vrstu, beo je, nisam sigurna sa čime je taj, ovaj je senzitiv neka varijanta sa, i ima miris na puder, na talk, bukvalno. Ako ne volite talk, ako ne volite taj jak miris pudera, ovo vam se neće svideti, ali ako volite, ovo će vam biti savršeno. Znači, ja obožavam ovaj miris, meni je ovaj miris perfektan i ovo ću nastaviti da kupujem, pritom cena nije van serijski preskupa kao što je sad DAV recimo, 700-800 dinara, mislim van svake pameti. Mislim da je on nekde oko 400, na sniženju bude ne znam oko 300 možda, baš se isplati. Ja ga koristim pa sigurno već 2 nedelje, stvarno sam zadovoljna, jako mi se dopada miris, učinak, tako da svaka moguća preporuka. Ako volite proizvod ovog tipa i gledate da budu što boljeg sastava, onda probajte ovo. I eto, dragi ljudi, to bi bilo sve što se tiče ovog videa. Iskreno se nadam da ste uživali, ja jesam. I drago mi je da sam sa vama podelila i proizvodi koji su mi se dopali i proizvodi koji mi se nisu dopali. Zato što volim sa vama uvek da delim iskrene preporuke, savete, iskustva, apsolutno sve. Volim da sam iskrena sa vama i nadam se, mislim, drago mi je, znam da to cenite. Ljubim vas sve puno, ne zaboravite da se subscribe-ujete na moj kanal, da me zapratite na Instagramu, TikToku, koju već društvenu mrežu imate pored YouTube-a. Tu sam, dođite da se družimo i gledamo se uskoro. Ćao!